To svi znamo u subotu 15. marta, dakle desio se nešto čudno tokom tišine kojim su građani odavali čast ljudima koji su izgubili život u Novom Sadu. Masa je stajala mirno i odjednom je počela da beži tako u stranu, dok se sa brojnih videa ne vidi ništa što bi ukazivalo na neki validan razlog takvom ponašanju te mase. Sve ovo je naravno dovelo do sumnje da je upotrebljen takozvani zvučni top ili LRAD, koji je zakonom kod nas u državi zabranjen. E sad, ne ulazeći u priču da li je ili nije, da li su neki ljudi bili plaćeni u masi da izazovu paniku i da pokrenu tu istu masu za sobom i tako dalje, zanimljiva mi je, naravno kao i uvek, kretensko nelogična priča državnih otaca u vezi s ovim. Prva verzija je bila da mi ne posjedujemo zvučni top. Druga verzija je bila da ga nikada nismo kupili, da ne smo da ga imamo i tako dalje. Daljom razradom njihovog plana došli su do one klasične ko kaže laže, bit će uhapšen zbog širenja panike, bla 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 bla. Pošto njihove pretnje više ne prolaze tako lako, sa nešto punim pelenama menjaju priču po treći put. Da bi se na kraju došlo do zaključka, što kaže naš, tako, ministar Dačić, da su oni spakovani u kutiji, negdje u nekom tamo šteku, podrumu, gde god, da nisu potrebni nikada i tako dalje, a to što su ranije rekli da ga nikad nemamo i došlo je do zabune, kako je Dačić rekao, nisam lepo rekao, nisam ovo, nisam ono i tako dalje. Dakle, prvo njihovo ponašanje je jako čudno, kao ono dete kad ga uhvatite u krađi ili u laži. Dakle, užas. Sad se naravno postaje pitanje zašto se ovo desilo. Zato što je neko snimio iz smera Istorijskog muzeja Srbije, na tako policijski džip sa montiranim tim uređajem, takozvani LRAD 450 XL, zvučni top na haubi pored Skupštine Srbije baš u vreme demonstracija. Takođe isplivao snimak istog ovog uređaja na vrhu neke zgrade ispod koje se taj incident u masi desio, ali u to ne želim da ulazim jer prosto snimak nije jasan i moguće manipulacija podacima, montaži i tako dalje, dakle u to ne ulazim. Ovo pored Skupštine je bilo dakle potvrđeno čak i od strane državnika kada su provalili da njihove laži više tako lako ne upiju naši mozgovi i to je to. Nakon svega ovoga, dakle, predsednik i njegova pacovska spadala koriste već viđenu taktiku koju su nam matorci predlagali, ako se sećate, svaki put kad nas neko zadirkuje u osnovnoj školi. Ako te neko zeza, a ti namjerno budi takav, nek puknu dušmane i bla bla bla. Samo što naravno u osnovnoj školi to možda može da prođe, ali u realnom svetu u kojem mi živimo i u kome se ovo desilo baš i ne. Kao što je predsednik sam sebe prozvao da je sendvičar, picousti, izlazio iz frižidere, radio sve zašto su ga zadrikivali i smevali, ovog puta odlučio zajedno sa pijanim Dačićem, koga inače gazio u intervju par dana ranije kao da je pacov, nije daleko od istine, da izađe u javnost baš sa tim džipom i uređajem kako bi prodali priču da je to u stvari neki uređaj za razglas u slučaju nepogode ili terorističkog napada i da ga ni u kom slučaju nisu upotrebili u svrhe rastirivanja i konfuzije u subotu među građanima. Dakle, odjednom imamo ga, ali ga ne koristimo u te svrhe. Pitam se samo čemu služe megafoni na službenim vozilima, ali ajde. Doduše, da se razumemo, dakle, nije neistina da može se koristi i za to zašto su rekli, ali na zvaničnom sajtu tog uređaja piše sledeće. Emituje snažne tonove upozorenja radi skretanja pažnje jasnim glasovnim porukama, omogućujući operatoru da menja ponašanje i poveća mogućnosti reakcije sa bezbedne udaljenosti. Visoko efikasan dalekosežni komunikacioni sistem koji se koristi širom sveta u svrhi javnog reda i mira, upotrebu sile zakona, u vodenom saobraćaju i u svrhe odbrane. Takođe na ovoj fotografiji vidimo gospodina koji ga koristi protiv, pretpostavljam, morskih pirata tamo u pojasu Somalije, u Indijskom okeanu i tako dalje, koji je tako mirnim tonovima preko megafona, preko, tako kao što su naši ovi demonstrirali, preko walkie-talkija, mirnim i tihim tonovima im govori da se udalje od broda. Ove slušalice koje je stavio uopšte nisu za prigušivanje toni da čovjek ne bi ogluveo od frekvencije koju ovaj uređaj emituje, je li tako? Dakle, prošetili smo se od nismo kupili preko najebat ćete ako širite paniku do toga da ga imamo, ali ne koristimo u te svrhe. Nešto sumnjam da su hteli da izađu pred masu sa tim uređajem i pustili Beethovenovu 9. simfoniju ili obratili im se idite kući, deco, kasno je, nemojte, molim vas, volimo vas svoje i tako dalje. Lično smatram da je ovo bilo ispipavanje terena, kako će ljudi da odreaguju kao što je COVID bio za ceo svet. Smatram da nam se svakodnevno smeju u lice dok mi apolitično ćutimo i ubeđujemo sebe u to da je druga zemlja bolja i da naš glas ne menja ništa, ako ovde nešto bude mogu uvek da odem, bla bla bla. Ovo okupljanje nema nekog smisla, po mom mišljenju, dakle generalno za ove proteste, jer ovi na vlasti nemaju ni trunku morala niti obraza da kažu aha, nekome nešto smeta, mora da se menja nešto, to je prosta stvar. Iako je predsednik nakon tih protesta napomenuo nešto slično, kada je vidio da više niko ne prezo njegove domaćih usmerenih mahinacija i arogancije. I verovatno ga neko stisao sa zapada pride i onda je morao malo da spusti loptu. Ali spustiti loptu ljudi verovatno neće. To je problem.
Sve u svemu, dakle, mora da bude pameti i da budemo pametni šta ćemo i kako ćemo. Kažem opet, ne vidim neko rešenje u okupljanju mesecima, osim ako uz njih dakle, ne dođe neki generalni štrajk, ali zaista pravi štrajk u tom smislu, državni udar koji mislim da nikome ne treba, niti je rešenje, niti bih želeo lično, ili da ovi sami daju ostavke, što bi radili jedino kada bi svi dobili međusobne amnezije o nameštalikama, jer se međusobno, izvinite, drže za muda. I zbog toga on ne da Gašića, zbog toga on ne da ovog, ovaj ne da ovog trećeg i tako dalje. Međusobno znaju svoje prljave gaće. Da ne znaju, ne bi ni bili na tom mestu i tako oni funkcionišu i zbog toga su toliko po znacima navoda jaki. Tako da ono, šta znam, mislim, to su baš onako sad već opasne stvari. Dakle, vi kad imate protest, vi protestujete da biste nešto promenili. Normalni ljudi na vlasti će reći, aha, ovo smo prevideli, ili pravili smo se ludi malo previše, ajde da sednemo i da pričamo. I onda sednemo, pričamo, vidimo kako je, šta je, saberemo 2 i 2 i vidimo gde smo. U našoj državi puka okupljanja nisu rešenje. Jer šta dobijamo time? Kažem, ovi na vlasti nemaju morala, nemaju mozga, nemaju ni trunke obraza. Da bi rekli, aha, čekaj, 200.000 ljudi nešto im smeta, pa čak i da je 20.000 i to je dosta. To je neki manji grad, na primjer. Ili Varošica, neka malo veća. 200 kusur hiljada ljudi, neka bude i pola miliona, nije ni važno više. Nešto im smeta, znači nešto debelo nije u redu. Kažem, za 5. oktobar bilo je plaćenika, zapadnjaci su plaćali, bla, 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 jeste. Ali ne možeš ti da platiš 3 miliona ljudi koji su izrevoltirani protiv tebe ili koliko već. To je suština. U ovoj državi samo protesti i parcijalni štrajkovi ne funkcionišu. Sledeće od ovoga, po mom mišljenju, je generalni štrajk svih. Nema rada, kao što je predsjednik rekao, ne izlazite matorci nikad, pa da vidimo šta ćemo. Pa onda pokušaj da smanjiš svima plate i tako dalje. Tako da šta znam, vi napišite u komentarima šta je mislite o ovome. Kažem, ne bih želeo zaista da, ne daj Bože, neko izgubi život ili da neko, ne daj Bože, nastrada ili da nečija majka ponovo kuka. Da kažem, ne treba nam, eto, preminuo i ovaj momak koji je bio na VMA, poslednja žrtva nastrašnice, ne daj Bože više nikome, ni ovima sa vlasti, ni u policiji, nikome. Ali ludilo je sve veće. I bojim se da će doći do nekih problema ako ovi na vlasti ne budu spustili loptu što pre. Čuvajte se, vojite se i čas.